Ja sam Obrenka Zrnić Šubarić, rođena sam 1939. godine u selu Gornji Podgradci. To selo je u kojoj oblasti? To je mesto pod Kozarom, blizu Bosanske Gradiške, 20 km do Bosanske Gradiške. Šta znate o predratnom životu vaše porodice? Znam da smo bili jedna radnička porodica. Otac je radio u fabrici drveta Pilani, kako su je zvali. Znači, nije se bavio zemljoradnjom. Deda i baba po majci su bili imućni ljudi. Imali su puno zemlje, voćnjaka. I pomogli su roditeljima kad su se uzeli da naprave kuću u centru sela, što je blizu crkve, kao to je centar sela gde je crkva. Koliko članova je imala porodica vaših roditelja? Nas je bilo tata, mama i četvero dece. I su svi bili stariji od vas? Ja sam treće dete po redu, dva starija brata su s majkom otišli u Jasenovac. I mlađi brat, godinu i po dana je mlađi od mene. Mi smo slučajno ostali živi, bili smo transportovani, pohvatani smo po selu, mama nas je krila po raznim kućama, kad su saznali da je tata otišao u partizane, a onda su nas pokupili i oterali u Bosansku Gradišku u neki zatvor ili tako nešto, ne znam šta je to bilo. Bila sam i suviše mala da bi znala da je to zatvor, šta se tu događa i tako dalje. I onda su jednog dana postrojili sve te ljude koji su bili u tom zatvoru. Majku su vezali sa ta dva starija brata. A ja i mlađi brat smo stajali pored nje. Deda je pre toga dolazio u upravu tog zatvora da otkupi mamu i decu, nas, jel tako? Međutim, uzeli smo to zlato koje je doneo te dukate, pretukli ga i on se vratio takav ranjen u selo. Vratio se, ne znam gde, ne pamtim to. Kad je krenula taj stroj, toga se samo sećam, da smo ja sam držala brata za ruku, nismo bili vezani, i odjednom se stvorila moja baka, koja je bila malog rasta i povukla mene za ruku, a ja sam držala brata. I onda nas je povukla za neku, kako to kažu u Bosni, tarabu, ogradu, i tu nas je priklještila, i ona s nama. I onda nam je stavila ruke na usta da ne plačemo, i taj stroj je krenuo. I sećam se jedne visoke žene, izrazito visoke, to je bila moja majka, koja je ostala pogledom ka toj tarabi gde smo mi bili. I oni su krenuli mostom preko Save i od tada više nikad nismo čuli za njih ništa. Mama je imala 29 godina, je li tako, i četvero dece. Eto, nas dvoje smo slučajno ostali živi. Rekli ste da je do tog odvođenja porodice došlo zbog toga što je otac bio u partizanima. Bili smo potkazani. I tad kad nas je baba povukla iz tog stroja, tad je neko iz tog stroja koji je krenuo za Jasenovac povikao, vidi kako se sklanjaju partizanska deca. Znači, neko iz odseljana, mislim. Eto, to jedino znam, to sam čula. I što je sa vama dalje bilo? Posle nas baka odvela u selo, pobegla je tako. Kad je stroj otišao već, i tad smo živjeli u selu. Brat je posle preveden u Bosansku Gradišku u dom za ratnu siročad. A ja sam još uvijek bila kod bake. To je bilo sigurno kada je rat završen, dom za ratnu siročad. Da, to čitavo vreme. Da li vi znate koje godine se desilo to sa vama, da su vas odveli u Staru Gradišku, da su majku odveli u Jasenovac?
Ja mislim da je to bila 43. ili 42. 43. I ostale još dve, tri dve godine ratne da preživite bez majke i oca. Da, tu smo bili u stvari kod bake. Znači, brat je otišao kasnije, da smo valjda trebali poći u školu. Ne mogu da se setim. Jel se sećate kako ste baka i vi preživeli ofanzive, borbe partizana, Nemaca u Podpozdarju, jeste li išli po zbegovima, ili imate uspomena iz tih ratnih godina? Pa jedina uspomena sam to skupljanje seljana u toj šumi, mislim, to bežanje, to spuštanje niz brda u samoj Kozarine. Bila sam i suviše mala da bi kažem, zapamtila sam samo to, kad mi je otišao taj neki hleb se otkotrljao dole. Baka je to sve spakovala, vezala u bošče, ali tako. I onda smo ovdje seli da jedemo. I to se meni ispalo mi, ali tako. I onda sam ja silazila. Znam da je bio sneg. Jer sam ja nosila neku krparu, ženova. Nosila sam neku krparu i onda sam se spuštala, stanem na tu krparu pa se spustim da bi se išla dole da nađem taj hleb. Kad sam se vratila, nigda nikoga više nije bilo. Od seljana. Pogledala sam s druge strane brda, ide neka vojska. Na konjima, je tako. I onda je sišao jedan taj strašni sa konja, onako me udario nogom u zadnjicu. Onda je jedan drugi čovjek prišao koji je govorio meni poznatim jezikom da siđem dole, da ima neka napuštena kuća i da budem tu. I stvarno sam bila u toj kući celu noć. Onda su sutradan seljani, neko iz sela došao da me traži. I našli su me i odveli kući kod bake. I sećam se recimo da nam je kuća bila krov srušen. Šta su, kako su gađali, ja ne znam s čim. Ko je gađao i šta. Samo se toga sećam i deda je tada umro, u stvari, posle tog njegovog pokušaja da nas otkupi. Pošto su ga prebili, tako su pričali, da su mu odbili bubrege. Uglavnom je deda umro, mislim. I znam da se okupilo ono što je ostalo u selu. Ono u kući leži tamo na odru. Eto, toga se sećam. Otac je to vreme u partizanu? Otac je celo vreme u partizanima i ne znamo ništa o njemu. Ili se pojavio? Nije se pojavljivao uopšte. On nije ni znao da je majka odvedena i to. Tek kasnije, kad se to rat završio, otac je bio na školovanju u Sovjetskom savezu. Kad se vratio, onda je došao da nas pokupi. No su dolazili neki njegovi drugovi, donosili nam nešto, ne znam. Živjeli smo on tad prvo u Bosanskoj Gradišci. Kratko, brat je bio u domu u Bosanskoj Gradišci, pa su njega pokupili odatle i odveli nas oba dvoje u Banja Luku. Mada sam imala, znači baka je već bila stara, i u Banja Luci smo stanovali kod neke žene, čiji je brat bio isto u partizanima sa ocem. I sećam se da se ta ulica zvala imenom tog tatinog druga brata, Slobodan Kokanović. To je ulica prema Vrbasu dole. Eta nas je žena čuvala. Ne znam koja je to godina bila. I šta je to bilo? Uglavnom su zarobili neku vojsku, naši partizani, je tako? I onda se celo selo iskupilo. Oni su bili zatvoreni u toj seoskoj crkvi koja je bila velika. I onda su ih izvukli iz tog stroja, da li su to bili Nemci, verovatno. Oni su bili vezani, tako gde su ih vodili, ja ne znam. I onda mi je jedan čovek tamo, seljan, rekao, dao neku bodljikavu žicu ovako usukanu. I rekao mi je, ajde ti udaraj njih, oni su ti ubili majku. Ja sam onako detene, ja ne znam koliko sam godina imala. Stajala ukočena, ja nisam mogla nikoga da udarim. Iako on bio... Ako su mi rekli da mi je on ubio majku. Znači nisam shvatala šta je to ubiti nekoga.
Razumete? Živjeli smo kod te gospođe u Banja Luci. Otac je verovatno slao za izdržavanje. I onda je jednog dana došao sa jednom ženom koju je predstavio kao svojom drugaricom, s kojom će se oženiti i onda ćemo svi da živimo zajedno. I on tako nas je pokupio kad se oženio 51. I odveo nas sa sobom u Suboticu, gde se Gordana rodila 52. godine. I tad počinje život. Normalno. On nije imao problema 48. školovanja u Rusiji? U Rusiji nije. To je bilo kratko školovanje, ne znam nije šta je to bilo. Nije imao nikakvih problema. I tako to. Otac nikada nije hteo ništa da nam priča do mojeg i punoletstva i kasnije o ratu i o tim užasima. Nikada nas nije trovao sa nekim mržnjama. Mi smo u Banja Luci živali i sa muslimanima i sa, mislim, najbolja drugarica mi je bila muslimanka u gimnaziji. Mislim, ja sam pošla u... Onda je bila gimnazija, mislim, nije bila osmogodišnja škola, ono, gimnazija, pa 4 razreda, pa posle ova već starija gimnazija, ne znam kako to, kako je to onda bilo. Niža i više. Ne, da, niža i više, da. I nikada se nije trovao s tim da, šta je bilo u ratu, već kad sam poodrasla, malo uvek sam ga pitam, htela sam da ga pitam kako mi je izgledala majka. Međutim, zamena za majku je toliko bila dobra da ja sam potpuno gubila to sećanje na gubitak majke. Jedino kad sam odrasla, jako mi je nedostajalo što ja nikad nisam znala šta znači reći mama. Mama, obratite se nekom, mama, razumete? Ali sam se prilagodila, žena je bila divna, tako. Odmah da nad vašom porodicom, zbog toga što je otac i još neki članovi, jel, da, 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 braća njegovo. O tome ste sigurno kasnije saznali šta je ona sve, koliko ljudi ona odnela iz vaše porodice, osim vaše majke, dva brata. Majka, braća, deda, baba po ocu, stričeva, žena i 4 dece stričevi. Isto su oterani u Jasenovac. Stric je isto bio u partizanima, ali je on zarobljen, recimo, najstariji tatin brat. Zarobljen i oteran u Nemačku na rad. Tako da se on kasnije vratio, ja ne znam te detalje, vratio se u selo. I nije zatekao nikoga od svoje porodice? Nikoga nije zatekao. Ni oca, ni majku, ni ženu, ni 4 dece. Znači, koliko se ja sećam, iz najuže porodice 11 stradalo u Jasenovcu. Eto. Sećam se samo da, pošto u selu ima neka reka, rečica, i da smo mi tu nešto igrali ili smo čuvali neku stoku, ne znam šta. I onda je neko hteo da nas kamenjem gađa, da nas ubije, maltene. Onda su nas brzo pokupili ti okolina, mislim, kuće okolo, da bežimo odatle, to su u stvari, kažu, bili četnici. Koji su nas gađali kamenjem, decu. Baš onako da nas ubiju. Zato što ste... Partizanska deca. Znači, to je neko bio iz sela, kako da vam kažem. Bože, gospode, koliko vam je baka bila hrabra. Baka je bila genija. Zamisliti isto, pred nosa ustašano poput. Čučati tamo i gledati ćerku koju odvode i dva unuka starija. Muškarci su uvek bili... Ali ja sam bila maza, jer sam ja bila jedino žensko u familiji. Razumete, jedino žensko sam. I te vaš mlađi brat? Moj mlađi brat je na Novom Beogradu. Sad je i on u penziji. Ima potomstva? Ima deca. Porodica se produžila, što je najbolje? Produžila se, jeste. Ima i sina i... Nastavilo se ime Zrnića. A kakvu je karijeru posle rata imao vaš otac kao jedan od prvoboraca? Karijeru službovao je od... Kao vojnik?
Kao oficir. Kao oficir. On je penzionisan u činu pukovnika. Imao je vrlo naprednu tu karijeru oficirsku. Od Sombora, Novog Sada, gde je se bio prema što se oženio, onda u Subotica, pa posle Šabac i onda se penzionisao kad je bilo vreme, onda smo došli u Beograd. Znači, gimnaziju sam počela, višu gimnaziju u Subotici. I vi ste pravo jugoslovensko dete? Pravo pravcata. Je li vam teško to raspod Jugoslavije? Pa nemojte mi, to me nemojte pitati, ne da mi je teško pao, nego uopšte se pitala, zar opet neka deca ostaju bez roditelja? Šta taj rat znači? Šta znači Srbin? Šta znači musliman? Šta znači Hrvat? Meni otac nikad nije govorio, znaš, Jasenovac su osnovali Hrvati, oni su ubili. Ja sam Jasenovac posetila 72. godine kad sam se udala. Tad me suprug odveo zajedno sa ocem. Prvi put sam tad videla Jasenovac i tad sam se zgrozila kod onog spomenika i čitanja onih tamo mašina za spaljivanje ljudi, mašina ovo, mislim. I ne bih žela više nikad tamo da odem. Samo sam gledala po onim brdima, deli su mi kosti majke i braća i već odrasla. Imala sam 30 godina kad sam otišla da posetim Jasenovac. A što me zapanjilo i dan danas razmišljam, zašto je taj Jasenovac toliki tabu bio? Da ni jedna školska ekskurzija nije mogla da ode tamo. To je bilo toliko strašno, nije bilo znači za prikazivanje. Šta je, to zabranjeno područje bilo. To mi nikako ne može da bude jasno. Da li ste ikada saznali, sreli nekoga koji je bio u logoru sa vašom porodicom, da li ste ikad saznali ikakav detalj o njima od trenutka kad ste se razdvojili? Ne, nikakav detalj. Imam maminu samo jednu sliku, koja me kod kuće u stanu. Bila je visoka, lepa žena, stvarno visoka, lepa žena. Eto, jednu jedinu sliku što sam našla kod neke mamine prijateljice iz devojačkih dana. I taj pogled na rastanku koji pamet? I taj pogled nikad neću zaboraviti, nikad, evo, imam koliko godina, 70 i kusur. Taj pogled te žene, mislim, to je kao iz filma, koja je ostala okrenuta glavom ka toj tarabi gde su i ostala deca. U Subotici smo, pošla sam u gimnaziju u Subotici, od tamo. U trećem razredu gimnazije, to je sadašnji sedmi razred, tako, ili treći, kako sad zove, ponovo, ne znam. Znači, godinu dana pre mature, tako. To je sadašnji sedmi razred. Da. U sedmom razredu, ja nisam bila dobar matematičar, nisam volila matematiku nikako. Tata je dobio prekomandu za Šabac i ja sam morala da napustim na polugođu gimnaziju tu, prebace me u Šabac. To je za mene bilo, mislim, onako, ružno. Nisam htjela više da učim, nisam htjela da idem u gimnaziju tu u Šabcu, mislim, bila mi je odvratna, grozna, mislim, ne znam što da vam kažem. Jednostavno nisam imala volje više da idem i onda je tata grne muke, mislim, da završim, da maturiram, da ne. I ja u Šapcu čujem da srednja medicinska škola prima sa 6 razreda gimnazije. Znači, ja sam imala želju da se bavim nekim humanim radom. Bolnicu i bolničko osoblje videla sam samo na filmu i bele mantile. I tako sam se ja upisala u srednju medicinsku školu, bez tatine volje, je tako, napustila sam gimnaziju. Završila srednju medicinsku školu, onda su došli iz Beograda sa VMA da traže sestre. To je čuvena medicinska škola u Šapcu bila po kvalitetu kadrova koje izbacuje.
Onda su došli iz vojske, iz VMA, da traže stipendiste, da traže onoga ko će da radi na VMA. I ja sam bez tatinog znanja, pošto je on bio načelnik garnizona, šta je tamo bilo u Šapcu, prijavila se za stipendistu. I ja sam se prijavila i onda naravno dobila sam šamar od oca, šta će da kažu, ko da tebe nema ko da školuje, jel tako? Ali ja sam već tad zamislila da ću ja u Beograd, da ću ja da radim na VMA, da ću ja da radim taj neki humani posao, da pomažem ljudima. I tako je bilo. Sam upišala, pošto je u branži ima i ta viša medicinska škola, upisala sam nju, radila sam već, jel tako, na VMA, upisala i završila vanredno tako. I što se tiče karijere, mislim, od pripravničkog staža do sestre Odelenske, do sve drugo, završila sam kao glavna sestra klinike. Mislim, sa svim nekim nagradama, ne znam, verovatno sam. Tako. Jel sećate nekog spašavanja ljudskog života na VMA koje vam je onako nezaboravno? Pa, mislim, ne. Ste ponosni na svoju ulogu? Ja sam vrlo ponosna na svoju ulogu. Pogotovo u ovom drugom, ovom odvratnom ratu, sada što je bio. Znate da su svi ranjenici gravitirali ka VMA. Iz svih zaračenih vojski. Iz svih zaračenih vojski. E pa to je interesantno. To je nezaboravno. To je mladi ljudi, bez noge, bez oka, bez, mislim, ranjenici. To nije bilo... Nije bilo pitanje da li mi je završeno radno vreme. Nije završeno radno vreme. Dogod traje rat. Non stop smo dežurali, radili. Ja sam radila na infektivnoj klinici, ali smo dežurali na hirurgiji. I kako to izgleda videti, recimo, u istoj bolesničkoj sobi ranjenike iz dve zaračene vojske, neprijateljske, ne znam, srpska, muslimanska, hrvatska? Ne, oni su svi bili vrlo zahvalni što ih spašavamo. Nisam ja znala ko je musliman, ko je srbin i odakle je došao, sa kog fronta je došao. Mi to nismo znali, mislim. Ali mislim između njih, oni su znali između sebe. Pa ne znam, mislim, oni su bili teško ranjeni da bi o tome uopšte diskutovali, mislim, ko je ležao tamo. Razumete? Ali recimo, nikada neću zaboraviti, kad sam odlazao uveče kući, s posla, uveče uglavnom, pošto mi je muž tad već bio bolestan, pa je ležao kod mene na klinici, prolazao sam kroz našu hitnu pomoć dole. I onda prolazim kroz jedan hodnik koji je bio pun unificirani mrtvački kovčega. Znači, kad dolaze sa ratišta, ima jedna sala gde se odvaja šta je za operaciju, šta je za prosekturu. Razumete, to su svi bili unificirani, kako da vam kažem, kao da su dečji kovčezi. To nikad isto neću zaboraviti. Mislim, taj odlazak kući i prolazak kroz taj hodnik. To je trajalo godinu, gotovo celu godinu. Moji veliki prijatelji koji su živeli u Sarajevu, to su mi i venčani kumovi. Koleginica je bila, radila je u vojnoj bolnici, ali tako, u Sarajevu. A kum mi je bio vojno lice, isto pukovnik. I to spašavanje života iz Sarajeva, njihovih života, i bijeg u Beograd, u nešto izvesno, sigurno, onda su oni bili kod mene 6 mjeseci dok se nisu, bez igde ičega su, ono, znate, voli život samo izvukli i došli. Mislim, i to mi je bilo strašno, taj rat u Bosni mi je bio strašan zato što sam poznavala te ljude pre rata, boravila sam kod njih u Sarajevu. Oni su bili... Šta po nacionalnosti, jer je taj, u tom ratu, kao i u onom prethodnom, bilo jako važno. Srbi. Nacionalnost. Zato su i protjerani. Kum je u onoj koloni sa kukanjcem, kad su izvlačili vojsku u Sarajevu, ranjen, tako. Šta da vam kažem?
To je ona kolona u dobrovoljač. Molim? To je ona kolona u kojoj su... Stradali vojnici. U dobrovoljačkoj ulici. U dobrovoljačkoj, da. To je bio taj general Kukanjac glavni, mislim. I Alija Izetbegović i tako dalje. Vi ste protiv rata, svim svojim bićem. Svim svojim bićem, znači od detinjstva pa nadalje.